niko je nije rekao. A ne to, nego niko nije rekao. Idi tamo, balan! Jebem ti, sve čelavo, šta i šaltaš? Jebote se. Jebote se, ova igra i ovo isti, ovo imaju na to samo iz kornera da dati u zonka. A nek nam daju, kad ne zna da objasni, nek nam daju. On je sinoć ima objašnjavao da stane neko tu, nijednom nije rekao da se ne pika Guera. Da pusti loptu. Ali nijednom nije rekao. Priđi mu, Ernade! Izmakni se, izmakni se! Pametno mu što je sve sad izmijenio da odmara, djeca. Malo povijena ruka, Boga. Ja? To da. Korca, korca. Nemoj driblat, man. A ne, oni su popadali, lavo.